Koncert u Čairu kao podrška akciji za naše male heroje i doček humanitarca Marka Nikolića, koji je na polovini velike misije. Put od 2.500 km započeo je 1. septembra. Do sada je prešao 1.700 km. Išao je kajakom i biciklom. Poslednju deonicu će pretrčati. Kada smo krenuli sa veslanjem, sunce je pržilo po ceo dan, mi smo bili u onim kajacima 9 sati dnevno, znači preko 90 sati smo po ceo dan veslali, telo nam se raspadalo bukvalno, ali smo izdržali. A nakon toga nas je sačekala kiša nedelju dana koja nije prestala da pada, niske temperature, bilo je prehladno, ja sam povraćao bukvalno 3 dana bez prestanka, imao sam prevelike mučnine, ali eto, morali smo da nastavimo dalje. Poslednja 2 dana smo prešli preko 160 km da bi danas baš bili ovde u Nišu. Marka pratim već neko duže vrijeme, čak se i u Maroku trebao ići sa njim. Ovog puta smo ujedinili i snage i vjeru i sve što je potrebno da napravimo velike stvari za naše građane, za našu djecu. I evo, ovim putem idem uspješno, već je polovina prošla, ostala još polovina i eto. Idemo dalje. Na taj način prikupljaju novac za kupovinu aparata za Niški univerzitetski klinički centar za praćenje vitalnih funkcija dece koje se uvode u opštu anesteziju tokom snimanja magnetnom rezonancom. Nažalost, broj tih pacijenata je sada sve veći i ne samo dece sa malignim oboljenjima, nego uopšte dečih pacijenata kojima je neophodno snimanje magnetnom rezonancom, tj. Dijagnostika magnetnom rezonancom dok su oni u anesteziji. Da bi anestezija bila bezbedna, nama je neophodna ova oprema. Mi imamo tu opremu, ali ona je nešto starijeg datuma. Marko je kroz saradnju sa Nurdorom odlučio da se novac sakuplja baš za taj aparat. Nurdor je deo ove kampanje jer smo nedavno pokrenuli i nastavili projekat Bolnica po meri deteta. To je projekat kojim želimo da stvorimo savršene uslove, to je najbolje moguće uslove za decu koje se leče od maligniteta u Srbiji. Marko apeluje na sve da doniraju novac kako bi se sakupila dovoljna suma. Evo, ja molim celu Srbiju, molim ceo Balkan, mi smo trebali da sakupimo 80.000 eura, a ne 10.000 eura do sada. Ja želim da zamolim, pre svega, ja mislim da su do sada donirali obični ljudi, a ne firme, kompanije i javne ličnosti. Evo, pozivam sad javne ličnosti da obrate pažnju na najveći humanitarno-sportski poduhvat u Evropi i da se uključe i da zajedničkim snagama mi sakupimo još, mislim da je oko 90.000 evra za aparat koji će pomoći u lečenju naših malih heroja. Nakon Niša čeka ga još biciklističkih etapa, a onda najteža deonica, 700 km trčanja.